Naša reprezentativka Slađana Mirković se raduje i vrlo često lati mikrofona i zapeva. Međutim, u njenom slučaju ne važi ona čuvena volim da pevam, ali me je teško slušati. Naprotiv, Slađana ima vrlo lep glas i vrlo je prijatno slušati. Kao treće bolje biti, neće i ne može. I ne može da bude bolje. Ko me poznaje zna koliko volim da pevam i verujem da sam im jako dosadna. Tako da konačno, svi mi kažu kao konačno će svi da te čuju, kao nećemo samo mi u ekipi. A sve to zahvaljujući proslavi titule šampiona sveta na balkonu, gde je Leontina čula Slađu kako peva. Hor Čarolija je prošle godine pevao himnu i tako sam upoznala Leontinu i tu me čula kako pevam. Uglavnom čekajući nešto sam tu sa dečicom pevala. I onda je ona došla na ideju, pošto Deči Beogradski kulturni centar organizuje svake godine festival Dečije Beogradsko proleće, gde odrasli pevaju za decu i ona je došla na tu ideju da se napravi sportska pesma, da to bude neka sportska himna i za decu, tako i za nas. Budi i ti, deo tog adrenalina. Slađa nije mnogo razmišljala o ponudi i prilici da javno zapeva u pratnji dečjeg hora. Ja sam pristala na to, jako mi se svidela priča, pritom tema Dečijeg Beogradskog proleća ove godine je bila porodica, što je nama, naravno, svima jako blisko i nešto što nam je sveto i što nam jako znači, tako da cela tematika i cela organizacija je jako lepa i mnogo sam srećen što sam deo toga. Koliko nas ima kad krene sportski ples, levo desno skoči i igraj, ne uhvati na mele, jedan okret srce na teren i osvajamo sveć, levo desno skoči i igraj, ovaj ples je nama sve, korak napred, korak dalje, uz pesmu toga. Pesma nosi naziv Sportski ples, a ko će bolje i sa više emocije otpevati nego neko ko već godinama igra taj sportski ples na terenima i takmičenjima širom sveta, a ovoga puta je zaigrala na novom terenu, muzičkom. Išla sam u studio, snimili smo pesmu, naravno dobila dosta saveta od Leontine. Sportski ples je jedna jako vesela pesma. Motivacija je tu možda ključna, da se motivišu deca, da se zna koliko adrenalina može da i sreće da nam donese taj sport i svaka pobeda. A to najbolje znaju dvostruke uzastopne svetske šampionke. Ni na novom terenu Slađana nije bila bez svojih saigračica, koje su joj se pridružile na snimanju spota. Bile su tu i Bojana Milenković, Teodora Pušić, Bianca Buša, Maja Aleksić, Ana Bjelica i došla je naša saigračica Milena Ražica svojom bijebom. Tako da smo svi zajedno učestvovali u tom snimanju spota i također Tijana Bošković, koja zbog obaveza naknadno smo snimili neke kadrove, tako da vidjet ćete, svi ćemo biti tu i nadam se da će vam se svidjeti. A da li će sportski ples uspeti da zameni svojevrsnu odbojkašku himnu Čuvaj se svete plave čete, vidjet ćemo kada sledeći put nacija dođe ispred Starog dvora da pozdravi novi uspeh naših odbojkašica i odbojkaša.